Arhijepiskop je najstariji od svih nas, ne po godinama, nego po ozbiljnosti dela svojih. I da Bog da dočekamo svi mi njegove godine u toj ozbiljnosti i tom sazrevanju. Ja se tome molim, Gospodu Bogu. A pazi šta tražiš i šta hoćeš, jer sa tim ide mač. Moraš da budeš spreman na sve. Hvala Bogu. A dobro izgleda, tako? Kao da smo išli u školu zajedno. Baš kao da ste braća. On sve mlađi, ja sve stari. Ovako, smežura sam se, udebio sam se. Kad sam seo malo posle, pri kraju liturgije, baš sam ocu pred Dragojeko, jesi gledao one koje cirkuzante koje idu na drvenim štakama, ne na štakama, nego na drvenim nogama. Štule one. E, baš kao da tako sam se osjećao. Da imam problema, hvala Bogu, ali sad što da radim. Pa ste tu rečenicu, imam problema, hvala Bogu. Ko je to rekao? Kad ste čuli to zadnji put da je neko rekao? Svi kažemo, nemam problema, hvala Bogu. E, to je ta ozbiljnost o kojoj ja govorim. I mogu još.